Dragi roditelji i budući roditelji, dobrodošli u Lili Junior, moj prvi roditeljski podcast. Ja sam Sara i želim samo na početku malo da vam kažem šta sve Lili Junior nudi nama roditeljima i, kao što sam rekao na početku, budućim roditeljima. Nudi nam razne popuste u Lili drogerijama, nudi nam razne benefite kod njihovih partnera, pročitat ću vam par i kojim. Kod aplikacije Yolobook, Euromedic, Vrtić Megakids, Baby Patrola, Pediatrijska ordinacija, Kindercare i mnogi drugi, ali vrlo lako možete ispod videa da kliknete na link i da vidite o čemu se sve tu radi, a verujte, ima zaista dosta pogodnosti za roditelje i verujem da će vam značiti. Moja današnja gošća je jedna dama u svakom mogućem smislu. Imali smo priliku da se vidimo i da zajedno radimo i sećam se, organizovala sam jedno druženje za majke i rekli su mi da će doći doktorka Nevenka i ja sam očekivala ženu, naravno, međutim ona je ušla, ali ja nisam to prosto povezala sa njom jer je izgledalo kao da je neka žena sišla sa neke, ne znam ni ja, piste za najlepše, najdivnije, najzgodnije manekinke. Ja sam rekla, ovo je doktorka. Ok, vrlo me je zbunila i baš ona je danas ovde sa mnom i mnogo sam sretna što ćemo razgovarati na teme o koži. Nevenka Dokmanović, dermatolog. Malo pre smo pričale da ne kažem dermatovenerolog, a ona će reći i zašto. Zašto ne doktorka da kažem pravi naziv dermatovenerolog? Pa smo se smejali. Pa, zato što najčešće, ajde da ne budem baš toliko gruba, ali dosta ljudi misle da je to venerolog od vene. I misle su to lekari specijalisti za pregled vena. Mi jesmo stvarno dermatolozi i jesu, negdje jeste to domen, krvni sudovi, veni i kapilari, ali to venerolog potiče od Venera, boginje ljubavi, i zapravo mi smo specijalisti za kožne i polne bolesti. Inače, u Grčkoj sam pročitala na nekoliko mesta naziv dermatoafroditolog. Baš lepo. Tako da oni su ipak ponosni što imaju svoju boginju ljubavi. Kako ne? I malo pre kada sam rekla doktorka, kažem samo dermatolog, ona mi je rekla zašto da ovo kažem i zašto ja ne volim, i htjela da. Sam i vama. Volim kad je jednostavno. Da objasnim što jednostavnije. Mogu da vas pitam mnogo toga u izgledu, ali to malo kao i pre emisije, doktorka, treba ja malo nešto ovde da radim i tako dalje, ali želim da pričamo, ovo su nam nekako razgovori posvećeni roditeljima, mamama, trudnicama, budućim roditeljima, pa ćemo danas malo onako na te teme da pričamo. Vi već imate puno iskustva, tako da znam da će ovo biti odlično. I mame su odlično. Ljudi. Jesu, kako ne, da to moramo da napomenemo. I mame moraju da izgledaju lepo. Tako je. Koliko godina radite svoj posao? 20. Prilično dugo i to nekad me zastrašuje, zato što imala sam jednu situaciju nedavno, skidala sam bradavicu sa ruke jednom mladom momku koji ima 25 godina i ja sam počela mu objašnjavam kako ću sada mu dam anesteziju, kako će to da izgleda i slično, i sada je on meni rekao, nemojte da mi objašnjavate, sećam se, već ste mi uklanjali bradavicu. Onda ja kažem, ja bože, kako se ne sećam, jer obično pamtim i imena i lica mojim pacijentima, a on kaže, pa kad sam vam skidala, pa kako mogu da, pa zašto se ja ne sjećam ko ste vi? A on kaže, pa skidali ste mi pre 15 godina. I onda shvatim da je on imao 10, sad ima 25. I tako nekad imam, ili bila mi je pacijentkinja koju sam lečila od akni kad je bila studentkinja, mm-hmm. I sad je prošlo 11 godina od tog momenta i sad je vreme za anti-aging. Upravo i to. Tako da to, tako idu te godine, međutim ja nekako svaki dan kad dođem na taj posao i imam istu žar, istu tremu pred svakim pacijentom kao pre 20, kao da sam početnik, uopšte ne umem da se izbavim od tog osjećaja. Možda je to zato što znam prosto iz nekih ličnih priča koliko vas vaši pacijenti vole. Ja, upravo zbog tog odnosa prema njima i zbog te vaše profesionalnosti nekako ste uspeli da spojite ta dva, da to nekako bude sve jedno, a opet taj neki prisan odnos i profesionalnost idu odvojeno, ali kod vas idu zajedno. Ja, Sara, mislim da uopšte nisam profesionalna. Ja mnogo često zagrlim moje pacijente, mnogo često ih izljubim. To su često ljudi koji dolaze kod mene 10, 15, 20 godina. I ja ne mogu da znam sve o njihovim životima, znaju oni sve o mom životu i to su moji zaista prijatelji. Nedavno mi isto jedna pacijentkinja rekla, doktor, vi ste moja najduža veza. S vama sam 12 godina. I onda mislim da nisam i narušavam to, te
etičke možda principe, ali ne mogu da odolim. Zaista to su sve, to su toliko divni ljudi koji dolaze kod mene. Trudim se da isključim emociju kada razmišljam o terapiji, o indikacijama, kontraindikacijama kada radim. To je naravno sve isključeno, ali ne mogu da ih ne volim. Htela sam na početku da vas pitam, s obzirom na tako dugogodišnji rad, da li mi kao narod vodimo računa o svojoj koži? Ili bi trebalo da više vodimo računa o svojoj koži? Ili ne vodimo uopšte? Kako bih rekla, mislim da prilično vodimo računa. Pre 20-ak godina, kad sam ja počinjala u Srbiji, nismo mi imali nešto preterano. Nismo imali ni lilija, mislim. Nismo imali ni jednu veledrogeriju. Vrlo je malo bilo kozmetičkih kuća na našim tržištu. Sećam se kad sam se vratila u Srbiju da sam ja pisala terapiju kao što sam pisala tamo gde sam bila i da su mi se pacijenti vraćali u smislu, ali ovo, za ovo nikad nisu čuli. Nema. To je bila obična nega. I sada kada je prošlo toliko vremena i kada je tržište prezasićeno mnogim proizvodima i mnogim uticajima i mnogim informacijama, ja čak mislim da mnogo njih i preteruje. Stavlja previše proizvoda na lice, na kožu, slušaju svakakve savete. Opet ću da se vratim na početak. Ja volim da bude sve jednostavno i smisleno. I nekada su to jako skupi proizvodi. Onda mi žao nekih mladih devojaka ili čak žena koje misle da zato što nemaju novaca za neke skupe proizvode uskraćuju sebi nešto. I ja stalno onda pričam i preko društvenih mreža i na televiziji, koristim svaku priliku da kažem to što je nešto skupo ne znači zaista da je dobro. Može obična apotekarska krema od 200 dinara da bude odlična stvar za vas. A onda imate različite individualne potrebe kože. Ja recimo lično nisam stavila neku kremu za lice, a da nije SPF nikada do svoje 40. godine. Prosto mi je koža bila masna, bila je dovoljno hidrirana, apsolutno nisam imala nikakvu potrebu, da ne pričam da nisam ni do 40. imala neke bitne znakove aginga, jer sam sa 30. počela. I nije me grizla savest. I mislim da treba osluškivati svoju kožu i ne treba da vas grize savest ako nemate rutinu 10 koraka. To je, zaista radite ono što vam prija. Nemojte da apsolutno slušate te mnogobrojne savete, plaćene reklame gde vi imate preporuku. Svaki drugi dan jedna ista osoba govori ovaj proizvod za podočnjake je fantastičan. Posle dva dana, ovaj proizvod. A pritom niko od njih vam ne da zašto je to nešto fantastično. Ja kao dermatolog pričam pre svega iz svog iskustva u radu sa pacijentima, to što meni prođe kroz ruke dnevno 20, 30, 40 ljudi, ja skupljam informacije od njih, šta odgovara, šta ne odgovara i slično, ali kao lekar, svaki lekar priča i na osnovu naučnih dokaza. Meni nije dozvoljeno etički ni moralno da kažem nešto kao aksiom. Mora da postoji razlog zašto je neka supstanca dobra za vašu kožu, da je to ispitano i zašto je to tako. Zato smo mi lekari bili onako smušeni za vreme COVID-a i smo navikli da pričamo na osnovu naučnih istraživanja. Njih nije bilo. Žela bi odmah, pošto pričamo o mamama i o trudnicama, da vas odmah pitam da li u trudnoći moramo striktno da vodimo računa šta nanosimo na svoju kožu. Organizam potpuno drugačije funkcioniše. Verovatno vam nije jedan, već više njih, lekara, specijalista ginekologije reklo da je imuni sistem mnogo specifičan u trudnoći. Vi nosite strano telo u sebi, jel? Imuni sistem mora da bude malo niži da bi taj plod, da vaš organizam ne bi odbacio plod, jer on je pola vaš genetski materijal, pola je strani genetski materijal. I upravo zbog toga sve reaguje drugačije, a naročito koža. A da ne pričam uticaju hormona na koži koji su i tekako vidljivi u trudnoći. Pa u trudnoći imate žene koje ima lice bukne akna do akne. Ja sam imala pacijentkinje koje su imale bolne ploče od akni na licu. Neke se prolepšaju, nekome se akne oči
koriste. To je taj hormonski uticaj i zbog toga treba voditi računa. Naravno, mi moramo shvatiti da je koža kao organ propusna, ne u potpunosti naravno, ne bi ni valjala, ona jeste zaštitna, ali ona preko nje se nekada daju i lekovi preko kože i sluzokože. Znaju žene u perimenopauzi, menopauzi za estrogenske flastere ili estrogenske gelove gde vi nanosite određene, znači, supstance i preko kože se resorbuju u organizam. I zbog toga smo mi svi oprezni šta to mi pišemo trudnicama i šta mi preporučujemo, jer zaista ako preko kože dospe nešto što ne treba, može loše uticati na plod, a na plod zaista mnogobrojne stvari mogu loše da utiče, a nešto nije ni ispitano. Znate, mi ne radimo testovi naučne ispitivanja na trudnicama i dojiljama. Mm-hmm. I onda je bolje ne dati i sprečiti korišćenje nekog preparata nego eksperimentisati. Znači, kada smo u drugom stanju, vrlo vodimo računa šta nanosimo na kožu. Koje kreme, koje losione i tako dalje. Jeste, tako je. Dobro. Sećam se teme, baš kada ste predavali na tom druženju gde sam bila, gde su se mame jako žalile na fleke koje dobijaju tokom trudnoće. Uglavnom se žale doktorka na fleke koje se nalaze na ovom delu lica. Zašto dolazi do tih fleka? Možemo mi da nekako uradimo neku prevenciju da do njih ne dođe, a posle se žale žene da ne mogu dugo da se, da kažemo, tarase tih fleka. Znam da ste im odgovarali tada, pa sad da vas molim da odgovorite i nama. Pa ja, vi ste se porodili pred svega 2 meseca i ja verujem da vi još uvek imate tamno brown prugu. Imam. Koja ide po sredini vašeg stomaka. Imam, doktorka, da. Tako? Tako je. I to su opet neke promjene na koži koje su normalne za trudnoću. Ja mogu da kažem da sam se ja porodila sa mojim sinom u februaru po najvećem mogućem snegu i ledu, pošto je on trebao da dođe na svet 21. marta, a meni je porođaj, pošto sam bila mnogo dobra trudnica, on mirovala sam da, baš. Da, mirna, mirna. krenuo 2. februara. I onda su mene moji kolege smestili u bolnicu i ja sam do 11. februara bila na tokolizi, ležala, pokušavala da budem mirna, kućete s onom infuzijom. I mogu vam reći, dan pred porođaj kad sam se pogledala, ogledalo, vrisnula sam, znači sneg, nema sunca, ležim pod neonskim svetlom. Ja sam bila kao žirafa. Znači, su bile tako široke i rasprostranjene hiperpigmentacije. Ne, doktorka, nije smešno, ali smešno mi što ste rekli žirafa. Pa saj, znate kako žirafa ima te fleke po svojoj koži? E, tako sam ja bila po licu. Znači, nije sunce, ne možemo se zaštititi, nego je to jedna hormonska promjena na kojoj smo mi, ove žene, ovog podneblja malo osjetljivije, jer smo taj treći tip kože po Fitzpatricku, imamo tamne oči, većina stanovništva, tamnu kosu, malo tamniju kožu. Mi, Grkinje, Španjolke, Italijanke, to je taj tip kože i dosta često te se promjene same povlače u toku godinu dana. Ukoliko se ne povuku, naravno preporuka, ako se ne doji, mogu da se koriste različiti preparati na bazi retinola, hidrokinona, vitamina C, azalaične kiseline, niacinamida i slično. Nadam se da hvataju beleške. I ukoliko to ne pomogne, onda može da se radi neki od laserskih tretmana ili hemijski peeling, da i u kućnim uslovima alfa hidroksikiseline takođe pomažu da prosvetlete flekice, ali u svakom slučaju rešenje ima i normalno SPF 50+, krema sa zaštitnim faktorom 365 dana u godini, koja je samo dopuna zaštiti od sunca. Kreme, ako stavite kremu sa zaštitnim faktorom 50 na lice, to ne znači da ste vi apsolutno zaštićeni, vam treba još i šešir. Da, znam dakle, koliko ste zagovornik tih tema. Jeste, ali gledajte, to žene nekako doživljavaju kao
osudu, ali ili kao kaznu, kad im kaže morate koristiti zaštitni faktor, morate nositi šešir. Ja se sećam posle porođaja, jel, tih prvih godinu dana, zaista sam imala šešir i kasnije, kad su deca imala 3-4 godine, kada smo krenuli na more, ja sam imala šešir za plažu, šešir za plivanje u moru, šešir za tobogan. Ja, da. Jer imate različite situacije sa malom decom, da bi kasnije prestala, jer je ta sklonost ka hiperpigmentacijama vremenom prošla. Znači, nije to doživotna kazna, ali zašto da ne? I ja verujem da žene koje se ne sunčaju ili ne sunčaju svoje lice dugo ostaju mlade. Ja kao dermatolog uvek prepoznam ženu koja mi uđe, koja je ili se stalno sunčala ili bila u psorijum. To je koža posle 50. zaista potpuno drugačije strukture, zadebljala, neelastična, sa mnogobrojnim dubokim borama, flekama, kapilarima, i te žene najčešće izgledaju starije. Po 10 godina njihova hronološka starost je 10 godina ispred biološke starosti. Sećam se, jednom ste držali neko predavanje, ja sam bila tada tu, među zvanicama, došla sam naravno da vas slušam, i tada ste baš rekli, ispravit ćete me, ne znam tačno da li sam zapamtila, ali tek posle 40. godine mi u stvari vidimo po nečijem licu kako se taj neko odnosio prema svom licu. Upravo to što ste sad rekli. Jeste, jeste. Prvi ti znaci, to je, opet ću ja da ponovim ono što svi znaju, koža pamti sve, tako da svaku našu opekotinu tokom života, ne samo na licu, nego i na telu, koža zapamti, i to krene da nam vraća posle 40. kad nam je mnogo bitno. Da, kakva je ta koža. Da zadržimo svežinu i lepotu, i onda kreće onako jedna žestoka borba. Mislim, kad smo mladi, mi mnogo toga ne shvatamo i ne osjećamo, niti projektujemo. Ali ne mogu zaista ni da budem previše stroga, postoji mnogo mladih ljudi koji su strašno edukovani i koji mi se jako sviđaju, i koji zaista i ne sunčaju se, koriste SPF i vode računa. Svaka čast. Meni je žao što ja kad sam bila mlada nisam imala svest o tome, ne samo ja, nego ni moji roditelji, ni opšta javnost. Ja kada sam bila dete, iskreno rečeno, kao zaštita od sunca se koristio maslinovo ulje. Da, znam. Sad bi moja deca rekla, mama, to je bilo u prošlom veku. Maslinovo ulje ima zaštitni faktor 2. I sećam se mojih tih opekotina kao dete, i sad mi trpim posledice, imam mnogobrojne hiperpigmentacije. Pa znam, doktorka, tačno sad kad pričate, ja samo kad se setim solariuma, je li ima i dalje solariuma? Sad kad smo kod žene, idu i dalje u solarijum, to uopšte postoji? Ja toliko nisam u toku sa tim. Šta, to je uglavnom zabranjena reč u mom prisustvu, niko ne sme da kaže s od solariuma, jer sam godinama pričala kakva je to šteta i šta se tu sve dešava, i mislim da se mnogo smanjio broj solarijuma, i mislim da ljudi sami su svesni da ne treba da rade taj posao gde svesno, možda ih grize savest, kao što i proizvođače cigareta možda grize savest što proizvode nešto što je kancerogeno. Postoje, da, ja viđam, ja kad mi neko dođe, ja izgrdim i objasnim da je to nešto što zaista je na stranu starenje kože, ali to je životno ugrožavajuće stvari. Su maligni melanomi najagresivniji, da kažem, onako jedan od agresivnijih tumora ljudskog organizma, i nije to nešto što se dešava, može naravno i u starijem životnom dobu, ali to su dosta često i mladi ljudi u svojim 20. ili 30. godinama, kada zapravo zasnivaju porodicu, imaju malu decu, i to su užasne, tragične priče. Naravno, javlja se i kasnije, i zaista treba imati na umu da to ne vredi. Imaju divni ovi saloni sa
jao Bože, ja se ništa ne razumem u to sa sprejevima za samopotamljivanje. Ne razumem se ni ja doktor, ali znam kako se to sad zove, sad smo nas dve. Ja sam baš ali da. Katastrofa, ali eto, to recimo je nešto ali što je adekvatna. Zdravija varijanta potamljivanja kože. Ne zdravija, nego zdrava varijanta, vi tu imate reakciju te neke substance sa epidermom, mrtvim slojem kože i to izgleda zaista sjajno i lepo, koža vam ne zadebljava, ni ružna, kao posle sunčanja. Ima ta neka zabluda da recimo je povećavaju produkciju vitamina D. Eto, u nedostatku sam s vitaminom D, pa idem u solarium. Ali za produkciju vitamina D su vam potrebni UVB zraci sunčevog spektra. A u solarium imate samo UVA. Ili idem ja samo da se pripremim za more, da imam neku zaštitu da ne iskorim. A to smo radili svi, ja ali, i moje drugarice, doktor. Ali ta zaštita je na nivou SPF 5 ili 6. Mm-hmm. Znači čak ni to ne može da opravda korišćenje solariuma. I s druge strane, onda neko kaže, a ja imam akne i idem da u solarium da se osunčam da bi rešio akne, pa mu onda dođe do pogoršanja jer koža u tom solarium zadebljava pa bude još gore. Istina jeste da mi u dermatologiji koristimo fototerapiju i da su to stvarno UVA zraci, ali to su strogo kontrolisani uslovi, strogo kontrolisani parametri i strogo kontrolisane indikacije. Morala sam da vas pitam za solarium. Zato što zaista ne znam da li dalje... Sad je krenulo proleće i sad će toga da bude puno. Ja se sećam, mislim, ja toliko ne volim sunce i solariume da ja sam stalno bela i ja ako tako nosim otkrivena ramena, to je znači zima. Da. A ako sam pokrivena, da, znači na polju je sunce. Da, treba da se ugledamo na vas. Da mi je moj bivši muž govorio stalno, jo, molim te, osunčaj bar noge. Noge. Kao, ne, neće moći ni noge. I kad ste kod supruga, znam isto kada krene proleće, pa sad kako mi žene odmah neka kraća suknja ili nešto, on kaže, šta je, zimska noga kreće zimska. Da se pokazuje. Meni je to lepo, meni je to lepo. Bela, čista koža. Ne znam da li se sećate Dragane Ćosić. Da. Je naša divna voditeljka. Kako ne. Legenda. Ona je imala najlepšu kožu na celoj planeti, potpuno belu. Ona je zaista, ja svaki put kad bi je videla, rekao sam ti si primer. Da li je rekla tajnu, doktorka, takve kože? Nikad se nije sunčala. I nosila je duge rukave. To je definitivno da, to. Da. Mi mlade žene moramo da nekako shvatimo da ta preplanulost nije lepa. Nije nikakav nije imperativ. Zdrava. Da, i nije zdrava pre svega, ali nekako, znate, odemo na more, pa malo potanemo, pa lepše stoje boje, pa manje šminke. Meni mnogo lakše, ne vide mi se mnogo podočnjaci i sve tako dok, ali postoje neki drugi razlozi koji su mnogo bitniji i to je važno da i danas kažemo. Htjela sam nešto da vas pitam, ali pre toga sad rekli ste, nećemo da pričamo o ružnim temama, ali nekad dođe do nekog tragičnog ishoda kad je koža u pitanju. Samo da to pomenemo, kada bi trebalo, ako primetimo neku promenu na koži, da li je to mladež u pitanju ili kako otprilike izgleda ta neka promena gde mi ipak treba da odemo na neku konsultaciju kod dermatologa da ipak to neko pogleda. Kad god se zabrinete, nekad to na kraju ispadne i najčešće ispadne da je najveća glupost, da je običan fibrom, papilom, bilo šta. Kad god se zabrinete, idite kod dermatologa. Pregled traje kratko, osim kliničkog mi imamo taj dermoskop koji nama, kako bih rekla, poboljšava postavljanje dijagnoze i kad god smo nesigurni uključimo dermoskop, onda smo mnogo sigurniji i iskreno rečeno prosto je pravilo i kod nas dermatologa. Znači ako ne znate šta je u prvih 3 sekunde, to isecate, ne razmišljate dalje. I veoma je, kažem, jednostavno, jel?
Opet se vraćamo samo da bude što jednostavnije. Šta možete? Možete da radite samo preglede s vremena na vreme, da pogledate te, možete i da fotografišete svoje promene, ali ono što hoću da naglasim, da morate zamoliti svog partnera ili nekoga s kim živite u istom domaćinstvu da vam pogleda li leđa. Jer nekih 40% tih promjena se upravo dešava na leđima, da se ne zaboravi poglavina. Naša koža ispod kose, tu se često zaboravi i previdi neka promjena. Također da se pogledaju i nokti i na rukama i na nogama, i tu dosta često bude nekih ružnih promjena, stopala. U suštini dermatološki pacijent treba da se potpuno skine pred dermatologom i da se pogleda apsolutno svaki delić kože. Naročito ako u anamnezi porodičnoj, znači ako neko iz bliže porodice i je imao ili ima maligni melanom ili neki drugi tumor kože, naročito ukoliko imate više od 50 mladeža, naročito ako ste svetle puti ili riđokosi, to su sve rizične grupe. Ako ste zloupotrebljavali solarium, također. Ono što ja ne savjetujem jeste da se mladeži, recimo, i koža pregleda neposredno po dolasku s mora, jer može dati lažno pozitivan rezultat u smislu neke ružne promjene. Ali kažem vam, pratite, gledajte, koža je organ neizvolte i lako je dostupna i svi mi možemo. Ja mislim da nekih 90% mojih pacijenata koji dođu na pregled, izađu sa dijagnozom da nije mladež. Zaista. I ono što treba da znamo, što je možda dobro za mame, jeste da se ne plaše, jer te ružne promjene gotovo nikad se ne javljaju na deci. Izuzetno, mislim da nije zabeleženo do 16. godine. Naravno, svaku zabrinutu mamu mi primimo, pregledamo dete i kažemo ništa se ne brinite. Mladeži također rastu. Normalno je da rastu u toku života. I to sam trebala da vas pitam. Da. Neka drugarice kažu, Saru, imala sam mladež, ali sad posle nekoliko godina je meni sve veći i veći. Bila kod dermatologa nije ništa. Tako je, mladeži rastu tokom života. Znate kako, svi se mi rađamo bez mladeža. I kad bi živjeli dovoljno dugo, mi bi i umirali bez mladeža. Oni hoće i da regresiraju u toku života, da nestaju sami od sebe, i to je nešto što hoće da uplaši pacijente. I rastu, kako raste dete, rašće i mladež. To uopšte nije nikakav problem. Nekada pacijenti insistiraju da uklone mladež, recimo mame dovedu dete od 9 ili 10 godina i sad je, ne znam, na nekom vidljivom mestu i to sad ne znam zašto smeta, strašno, svi ga pitaju šta ti je, to da se skine. Sad ako vi hiruški uklonite takav mladež, onda će i ožiljak da raste zajedno sa vašim detetom, tako da se ne preporučuje, čak ni zbog, naročito zbog estetskih razloga, se neki mladež uklanja tek kad se završi period rasta. To je nešto što je preporuka svakog i dermatologa i svakog hirurga. Tako da ima tu mnogo bih ja sad, ja bih sad verovatno jedno sat vremena da, pričala samo o mladežima. I verovatno bi ljudi na kraju završili u kupatili sa dijagnozom maligni melanom, umirem i slično. Ne, većina nije, ne brinite, većina su, ne znam, obične keratoze. Da, često mi dolaze u panici ljudi da zakače mladež. Pokidaju ga, udare. Moja jedna dobra prijateljica je dovela svog supruga, ona ga je nešto htjela da ga zagrli satom, šta je otkinula moje mladež. Vrlo hiruški precizno. Nije problem, znači to hoće malo da krvari. Mladeži ne vole da se povređuju, ali ako povredite jedno mladež, vrlo verovatno neće biti ništa. Ako ga povredite 1001, onda će možda nešto i da bude, i onda mladeži koji se lako povređuju treba da se uklone. Bilo da je to, ne znam, na pojasu, pa tu je sad, ne znam, pantalone, kajiš, bretele i slično, u kosi. Onda treba ukloniti da ne biste razmišljali. Uklanjanje mladeža nije opasno. Nadam se da u 21. veku niko više ne misli da uklonio je mladež i umro. To je potpuno jedna ok procedura, bezopasna. Nedavno sam slušala jednu divnu koleginicu koja kaže da maligni melanom je vrlo uljudan. On se najavi pre nego što uđe.
I zato ga treba prepoznati i ne pustiti ga unutra. Znači neće on odjedno. To je uvek nešto što traje. Da, ovo su mi baš bile važne informacije. Mnogo mi je drago da smo nekako same sa pričom došli do toga da kažemo našim roditeljima. I htela bih, pre svega, mnogo vam hvala sad na svim ovim informacijama, stvarno mislim da će biti značajne. Htela bih da se vratimo sad na trudnice i kada smo pričali o proizvodima i o tome šta ne smemo da koristimo i da vodimo računa. Retinol se nekako dosta pominje kao sad popularan sastojak, pa sad žene da koriste retinol za lice, pa čak i ja ne pratim nešto mnogo doktorka, ali eto, došli do onih koji manje prate. Da nam kažete nešto više o tom retinolu i da li smemo da ga koristimo u trudnoći i da li on zaista tako čini ta čuda kao što kažu. Boga mi, Sara, ja sam čekala 20 godina da retinol konačno postane hit u Srbiji. Mm-hmm. On je hit u svetu mnogo dugo. Mm-hmm. To je proizvod koji postoji zaista jako dugo, ali kažem, trebale su da se neke određene promene, da dođu neke određene kuće na naše tržište, da se stvore tako uslovi, je. Da i mi malo vidimo benefite anti-aginga i kod kuće. Retinol, ja lično mislim, i to pričam mnogo dugo, da ono što ima smisla u anti-agingu, osim hidratacije i SPF-a, su retinol i vitamin C. Retinol je jedna vrlo specifična supstanca koja same ćelije kože imaju receptore za retinol, tako da dok druge supstance se muče da uđu u kožu, odnosno do živog sloja kože koji su suština obnavljanja naše kože, gde su fibroblasti koji prave naš kolagen, naš hijaluron, retinol ne mora da se trudi jer se samo veže za receptore, ubrzava taj ćelijski turnover, telo je i tako što blokira enzime koje dovode do pigmentacije, stimuliše produkciju kolagena, stimuliše produkciju hijalurona, ali recimo teratogen. Šta to znači? Da ako ste trudni i koristite retinol peros ili na koži, može se desiti da loš utiče na plod, kao recimo kad trudnica dobije ovčju bokinju u trudnoći, jel? Ja to uvijek tako plastično objasnim. Vitamin C ne, on može da se koristi u trudnoći, ali problem je što se vitamin C u proizvodima stabilizuje s nekim drugim preparatima, kao na primjer salicilnom kiselinom, koje pak ne može u trudnoći se koristi. I s druge strane, retinol je supstanca koja prilično iritira kožu. Suši je, dolazi do ljuspanja, do crvenila, pa onda mi preporučujemo te nekakve cikluse da jedno večer koristite retinol, drugo večer eksfolijanse tipa alfa hidroksikiseline, treći i četvrto večer samo hidrantnu kremu ili hidratantnu, kako me stalno ispravljaju, bespotrebno. Da. I onda ta svojstva su malo ublažena, nemate toliku iritaciju. Treba jedno mjesec dana koži da se navikne na retinol, zaista ima mnogobrojne benefite i smanjenje flekica i smanjenje bora i poboljšanje elastičnosti kože, samo treba malo istrpeti. I ono što ja ne preporučujem jeste da se retinol ne koristi baš ako imate super suvu i osjetljivu kožu, mm-hmm. kao i rozaciju. Ima sjajna zamjena za retinol. To se zove krem ili serum i sa peptidima. To je recimo trenutno hit u svetu, a ne priča se još u Srbiji, možda dođe za neko doba. Peptidi su pak supstance vrlo specifične koje stimulišu te naše fibroblaste da produkuju novi kolagen i nov hijaluron. I to daje jedrinu, svežinu, čvrstinu koži. Mm-hmm. I vrlo lako se resorbuju u koži. Postoje na tržištu u Srbiji kreme i serumi sa peptidima. I to je ono što ja preporučujem suvoj, osjetljivoj ili kožoj sa kapilarima. A recimo vitamin C je jako čaroban, ja ga mnogo volim. Znam i to sam trebala da vas pitam, znam koliko volite vitamin C. Da, i postoji sad niz zabluda, recimo se on nanosi uveč, što nema smisla se nanosi uveč, on se nanosi ujutru. Možda su nekada neke stare formulacije pravile problem na suncu ili su bile nestabilne na suncu, nove formulacije nisu. I ima smisla zašto ujutru, zato što je vitamin C moćan antioksidant. Šta to znači? Oksidacija ili korozija ne zvuči nikad dobro pa ni u koži. E, on se bori protiv toga. On blokira opet taj enzim tirozinaza koja je neophodna za stvaranje pigmenta. Znači manje će se stvoriti pigmenta.
povećava otpornost kože prema suncu. Znači, to nema smisla stavljati noću. Da. Ali vitamin C je neophodan u hemijskoj reakciji produkciji kolagena. Da bi se napravio novi kolagen u koži, potreban je vitamin C. I to su sve benefiti vitamina C koje praktično svaka koža lepo podnosi. Imate na tržištu bezbroj seruma i krema i razno raznih stvari sa vitaminom C, slobodno napred tokom celog leta, apsolutno bez problema. Može. A doktorka, kažete mi za retinol, ujutru, uveče? Samo uveče. Retinol je fotosenzitivan, odnosno smanjuje otpornost kože prema suncu i koristi se isključivo uveče, nikada ujutru. Da biste videli efekte, pozitivne efekte retinola, Boga mi treba jedno 4-5 meseci redovne upotrebe. Ja lično preporučujem isključivo jesenje-zimskom periodu. Znam da moje američke kolege preporučuju apsolutno preko cele godine. Ne bih se složila sa njima zaista. Ipak je koža osetljivija kad ste na retinolu i može doći vrlo lako do opekotina na suncu. Ako se samo malo zaboravite, trčite sa detetom za parku, po parku, niste se zaštitili SPF-om i kapicom, šeširom, možete dobijete opekotine, a onda posle to vodi u hiperpigmentacije i ja ne bih preporučila, opet bih preporučila da se u prolećno-letnjem periodu koriste peptidi umesto retinola. I retinol obavezno sa zaštitom ujutru, iako je zima. Osim ako niste kao ja, pa imate ritam života iz kuće u auto, auto posao, iz posla u auto, iz auto u kuću, morate SPF. Jasno, naša doktorka SPF. Svi moramo da koristimo SPF, pogotovo kada pričamo s našom doktorkom Nevenkom. Opet da pričamo o trudnoći. Da li smemo tokom trudnoće da dođemo pa da uradimo neku intervenciju sa botoksom, hialurom, doktorka pomozite, tako, dobro hialur. Ste rekli, dobro, ja sam dobro izgovorila. Odlično. Da li smemo u trudnoći da to radimo? Pa ne. Iz onog razloga koji sam već pomenula, da mi nismo radili klinička istraživanja na trudnicama i dojiljama. I ne smemo da radimo, mi ne možemo snositi Ne, to nije etički i to nije medicinski i to ne može, apsolutno. I ja stalno govorim, imate preča posla kad ste trudni i kada dojite, nego da sad tu punite usne i radite botoks, vi ste opasjani vašim hormonima, prelepe ste sve, tako da vam to ništa ne treba i da se samo strpe. Znam, često dobijam pitanje zašto ne, kako ne, ali ja sam radila i slično. Princip medicinski je da se ne radi. Dešavalo mi se u praksi da, pa čak i meni lično, ja sam sebi uradila hialuron i botoks bukvalno dan pre nego što sam ostala u drugom stanju. To znam zato što sam sutradan išla na embriotransfer, ali sam bila u stilu, ja ne mogu više čekam, ovo sigurno neće da uspe i mislim, ne mogu više da se gledam, normalno to su bili svi ti hormonski udari i ja sam za sebe tako lepo odbuckala, otišla na embriotransfer, vratila se na posao, ništa nisam slušala moju divnu doktorku, misleći to svakako neće da uspe. I uspela je. Bila sam lepa. Celu trudnoću. Tako bez jedne bore. Najsmešnije mi je bilo što mi je sve to trajalo dok nisam završila sa dojenjem. Razumem. I bilo je, eto, rodilo se dete, živo, zdravo, ništa nije falilo. Ali možete zamislite da uradite nekome botulinski toksin ili hijaluron. I onda posle u četvrtom ili petom mesecu u trudnoći se ustanovi da nešto nije u redu. Kao prvo, ta trudnica bi se verovatno užasno loše osjećala i pomislila, nisam trebala, imala bi užasnu grižu savesti i kao drugo, verovatno bi vas njen ginekolog pozvao i rekao, kolega, da li ste vi normalni? Razumem. Tako da nemojte, odmarajte. Doktorka, sad kad kažete botulinski toksin, to tako zazvuči kao toksin.
Da, nekako moj jedan kolega iz Londone bi rekao ovako, botulinumski toksin je nešto najbolje što je priroda ikada dala. To zaista jeste u suštini toksin, jedna vrsta proteina koja se prečišćava, visoko se prečišćava pod određenim laboratorijskim uslovima i mi vrlo pažljivo to aplikujemo protiv bora gornje trećine lica, odnosno protiv ovih negativnih mrštilica između obrva, protiv bora na čelu. Ja sad nisam sigurna da mogu da ali mogu sve ja, to doktorka. Radim, da sve to radim, pošto sam nedavno, mislim u decembru sebi radila. I vrlo je jedna lepa procedura za smanjenje hiperaktivnosti mišića. Meni je strašno inspirativna i sebi i drugima to radimo 2003. godine i još uvek učim, još uvek usavršavam te moje veštine, jer ljudsko lice nepresušan izvor inspiracije. Svaki pacijent je drugačiji, svakog pacijenta treba detaljno pogledati kakva mu je mimika, šta on želi da postigne. Vrlo često pacijenti dolaze zbog bora, a posle dve nedelje kad dođu na kontrolu, recimo, žale se na položaj obrva, jer vi niste dobro procenili pacijenta i recimo spustili ste obrve ili ste ih previše podigli. Znači sve to mora da se vodi računa, jer cilj našeg posla je da izgledate svežije. Ali tako, da izgledate negovano, a ne da menjamo vaš lični opis da vas niko ne prepozna. To je već ružno, bar po mom mišljenju. Možda je to nekome lepo, ja zaista mislim da treba samo da izgledamo negovano i svežije u skladu s našim duhom. Posle 40. vi ćete još da vidite, naše lice najčešće nije u skladu sa našim duhom. Pojavljuju se nekakvi podočnjaci, nešto tu visi, nešto izgledate umorno, uopšte niste umorni. Vi ste zaljubljeni, ne izgledate zaljubljeno. Šta se to dešava? E, mi smo tu da zapravo promenimo te stvari. Da, i hvala vam na tome da izgledamo tako kao vi. To sigurno sve mi žene želimo. Wow, pa, da izgledamo to je, tako kako kao bih vi vam rekla. Kažu, baš imaš sreće. Uopšte nemam sreće, imam strašnu genetiku i imam samo višegodišnju borbu. U mladosti sa aknama i sa strašno masnom kožom, a onda sa padom tonusa, sa hiperpigmentacijom. Ja razumem sve moje pacijente, sad sam to shvatila. Ja imam sve što oni imaju. Imam i početak rozace, tako s vremena na vreme, mislim, za crveni koža bez veze. Imam i hiperpigmentacije s kojima se borim uspešno. Imam i proširene kapilare s kojima se opet borim. Imam i suvu kožu. Pa ponekad mi se javi neka bubulje, pa i to mogu da razumem. Ja imala sam bubuljice, pa i njih razumem. Tako da ja imam baš onako tipičnu kožu jednog dermatologa. Kad mi se pacijent počne da mi se žali, ja ga sve razumem. Možda odmah da ga prekinete, da kažete sve znam. Sve znam. Sve znam. U istom smo paklu. Tako da to nije sreća, to je jedan veliki rad. I uvek sam govorila, ako vidite ženu posle 40. da lepo izgleda, da je vitka, da je mladolika, da ima sređenu kosu, to uopšte nije sreća, nije ni genetika, to je baš onako jedna nemačka disciplina, intenzivno bavljenje sportom, morate voditi računa šta jedete. Posle 45. naročito, morate da vodite računa šta mislite, kako živite, kojim ljudima ste okruženi, vi to prosto upijate kao sunđer i sve manji su vam ti reparativni mehanizmi. Se teže oporavljate od nekih životnih udaraca i onda gledate da ih imate što manje, da imate što manje. Ja nisam naučila, ne mogu da vam neki pametan savjet kako se boriti protiv stresa. Možda mi lekari imamo jednu malu prednost u smislu da smo mi videli i čuli mnogo tužnih i strašnih priča. I to nam uvek nas upozori o čemu treba voditi računa u životu. Šta je najbitnije? Da, sad ste me baš onako zamislili da. Šta je, tek jer svi lično zapravo shvatimo tek kad nam se desi neka tragedija. Tako je. Mi se malo uzdrmamo.
A mi lekari nekako od studija se srećemo sa raznoraznim tužnim i tragičnim pričama. I onda samo, ja najčešće odmahnem rukom na, nisam drama queen nikad bila i ne želim zaista. I nisam od onih žena gde je ovde levo, volim da rešavam probleme. Ali stvarno su lekari u toj jednoj poziciji. Recimo, ja imam kumu pedijatra. Pulmologa koja je fantastična jedna žena, ona jako slabo spava. Ona je jako opterećena bolesnom decom. I jako često sanja kako pomaže svoje deci. Imam kumu anestezijologa koja loše spava jer je opterećena svojim pacijentima. Imam kumu specijalistu lekara opšte prakse koja takođe jako loše spava jer po celu dan i celu noć razmišlja o tvoj. I vi tim ženama, to su žene stene, one ne mogu da se iznerviraju zato što im neko trubi u saobraćaju. Oni ne mogu da se iznerviraju jer ih je frizer ošišao ili ofarbao pogrešno. One ne mogu da se iznerviraju ama baš ni zbog jedne banalnosti. One mogu samo da se zabrinu zbog zdravlja. I realno, žao mi je što ljudi ne shvate to u pravom momentu u životu. Možda bi bili malo opušteniji i malo ono stres free. Joj, doktorka, kako ste to rekli, pametno i tačno i kako baš puta vam hvala, ali to je sebe, životno. Da, sebe moramo stalno na to da podsjećamo. Mislim, svako će reći svakome svoj problem najveći. Pa i ali jeste, opet realno. Moramo se stalno podsjećati da možda to što se nama dešava zapravo uopšte nije tako. Znate kako, treba samo u stvari najbliže ljude podsjećati na to. Ljude s kojima živite i s kojima ste okruženi. Ja imam ljude oko sebe koji stvarno imaju divan život, bezbrižan, žive roditelje, zdrave roditelje, zdravu braću, zdrave sestre, zdravu decu od brata ili sestre, i oni kad počnu da drame, kažu, ma, polako, budi srećan. Živi su ti roditelji, budi srećan, dobro su ti deca. I odmah se oni onako malo trcnu i kažu, da, upravo si, odmah smanjujemo nivo stresa. Znate, ne mogu sad to da primenim na svima, žao mi je nekad kad vidim da se ljudi tako nerviraju besmisleno. I moje deca su takva, ni oni se ne nerviraju mnogo oko gluposti. Vrlo su tako onako smireni, ko... Vrlo su onako, pa ja nisam nekad sa njima, Sara. Pa nisam, s decom. Tinejdžeri, da, nekad me rašrafe. Trudim se, stisnem zube, ali nekad zaista, koliko puta može da se zaboravi ranac, koliko puta može da se zaborave novac za ovo ili ono. Tako je, i onda stalno pitamo, pa koliko sam ti puta rekla, nikad nam to neće biti jasno, zašto to mora toliko puta da se ponovi. Da li su nama to, doktorka, toliko puta ponavljali, ja sam... Ma sigurno da jesu. Ja sam iz velike porodice, mislim, nas je bilo 4 dece. O, mi divno. Smo bili... Morali smo se borimo za svoje mesto pod suncem. Da nas neko podsjeti. Da se borite da neko podsjeti. Da, da. Mislim da te velike porodice sa puno dece rastu kao... Mislim da ta deca rastu nezavisno od roditelja, da imaju svoj ekosistem. A koji ste vi po redu, doktorka? Da, najgora sredina. Zato što imam stariju sestru, pa ja pa blizanci. Aha. Tako da sam ja baš sredina. Znači, nikad viđena, nikad poštovana... Ali dobro, nema veze. Da, žale se ta srednja deca, baš sam skoro isto, mislim skoro, nije skoro, ima godinu dana pisala neki tekst kako zaista postoje tako te neke karakteristike kod prvog deteta, drugog, trećeg, i onda se ljudi pronalazili u komentarima i govorili da to zaista jeste negde tako, jedinci, malo, blizanci, da, mislim da. Ne treba nikad generalizovati ništa, ali kažu da to ima sve svoje. Uglavnom, srednja deca mogu da se pronađu u priči s istomišljenicima koji su takođe srednji. Na to mislim. Dobro, ali mislim, cilj je imati zdravo i lepo detinjstvo, ispunjeno jeste ljubavlju. Jeste. I ja se trudim da ne samo ljubim moje pacijente, nego i da decu što više grlim i ljubim dok mi još dozvoljavaju. Mislim da je to mnogo važno, jer kad izađete iz tople kuće na hladno, onda nije toliko hladno. Ali ako izađete iz hladne kuće na hladno, onda vam je mnogo, mnogo hladno. I treba zaista zaustaviti neke svoje automatizovane reakcije kada kopirate svoje roditelje ili neke loše stvari potpuno nesvesno, treba ih zaustaviti pa malo stati i razmisliti. Mislim, za sve ovo što ja pričam, meni je trebalo mnogo razmišljanja.
I mnogo puta sam uhvatila sebe u pogrešnoj reakciji. I onda shvatim odakle mi, pa onda to ispravljam. Treba se baviti puno sobom. To je mnogo srećniji život nego baviti se nekim drugim. Mislim, i ne treba nikome zavideti, to znate. Jeste. To je zaista, nikad ne znate zaista šta se dešava u duši nekog drugog čoveka. Čak i kad vam čini zlo, treba mu oprostiti. A dobro, kada ja vas zovem da mi pričamo o roditeljstvu, mene zanima to što pričate sada, ja bih sada nastavim o roditeljstvu, o mojoj deci, jao Bože. I o našim roditeljima, sve ovo ja moram da vas pitam o koži. Ja sam ih mnogo dugo čekala i mnogo sam se dugo borila da imam decu i onda su mi mnogo dragoceni. Mm-hmm. Možda baš zato što sam se namučila, pa sam toliko kao, trudim se da ih ne gušim, da ih pustim da donose sami odluku, mislim, sad ću da ofiram moju ćerku, čija drugarica misle da sam ja užasno stroga majka, u stvari ona kad god ne želi da izađe negde, kaže ne da mi mama. Iako aha, nikad nisam rekla ne može, nemam razloga. nemam razloga da im branim bilo šta. Ne znači da oni nekada nisu u kazni ili da se nekad ne svađamo, ali mnogo više imamo lepih dana. Strašno su zanimljivo društvo. Deca da, su, da stalno putujete deca su, zajedno. Da, stalno, ja strašno volim da putujem sa njima jer strašno su zanimljivi. Imaju čuti kako deca razmišljaju, kako sagledavaju svet. Meni je to otkrovenje i ja svaki dan čini mi se učim. Možda kad bi imali više živaca da saslušamo tu decu. Ja sam u stvari jedva čekala da porastu da mogu da pričam sa njima. Kad su bili mali i nekomunikativni, nisu mi bili preterano inspirativni. Bilo je stvarno naporno. A sada kad tako imaju, kad imaju ta razmišljanja, zaista, pogotovo kad se to vreme mnogo promenilo. Mnogo se promenilo vreme i imaju neke stvari koje treba prihvatiti sada u odnosu na ono kako sam ja rasla 70-ih i 80-ih godina. To je sad druga planeta potpuno. Totalno. I ja volim da učim nove stvari i volim da ih slušam i ja se često pripremam za razgovore da ne budem cringe. Da, kako smo pre razgovora rekao da nije smiley, ja govorim smiley, ali oni kažu ne, emoji. Kako molim kažu, vas, morate da budete u trendu. Ali sad, kako kažete, promenilo i deca i sve i sad kažem, ja bi s vama o roditeljstvu, ali moram da vas pitam za kožu. Promenilo se i to kako izgledaju mlade devojke i sve više i više viđemo devojke koje su radile neke promene na svom licu, ali to su zaista drastične promene, doktorka. Naprimjer, onda vidimo da ta devojka ima 17-18 godina. U čemu se tu tačno radi? To su mlada lica, lepa lica, pretpostavljam se tu i dalje još uvek razvija. Jer to ne, mislim, to ne bi trebalo da se radi u tim godinama takve promjene. Kada, kada to mogli da počnemo nisu, sa da. Tim? To više nisu mladi ljudi, sad su to deca. To su deca od 14 godina i ja sam danas imala pacijentkinju prelep, koja ima 15 godina, koja mi se žalila na podočnjake, ja sam rekla, ja ne pada mi na pamet, ti bilo šta preduzimam u vezi tvojih podočnjaka, imaš 15 godina. Kad me pitala, a kad može da radi, ja sam joj rekla sa 28. Znaš što je ona rekla, ja ću se ubijem do tada. Ok, sad to već nije moja ingerencija da razgovaram s tim detetom, pričamo divne roditelje, ali taj uticaj društvenih mreža, filtera, medija, gde vi sve banalizujete, vulgarizujete, pa čak i moju profesiju gde vi pričate o podočnjacima, korekciji nosa ili hijaluronom, neoperativno, tralala, kao da je to, eto. Nedavno sam na jednoj televiziji gledala čak i prilog, zamislite, botox party. Pa kako to može biti party, gde sad sede neki ljudi i to u prime time-u neko, znači to je banalizacija.
Zato što je to medicinska procedura koja nosi visok rizik po vaše zdravlje. To je ko kad bi pričali, da se operacija slepog creva kod deteta od 14 godina, to je ništa. Možemo i u kućnim uslovima. To je meni na tom nivou besmisleno banalizovati te medicinske intervencije i svašta nešto gledam i čitam, ja sam uglavnom u jako velikom šoku i to se spušta, onda imate promociju žena koja nemaju ni profesiju ali koje su danas na doručku u Istanbulu a popodne, uveče su na šampanjcu u Monte Carlo a koje su potpuno izmenjenog fizičkog izgleda i onda prosto deca verovatno misle da je to to. Broj pratilaca na TikToku, na Instagramu, broj lajkova. To je pitanje sad zaista, nije sad to ekskluziva Srbije, to se sad dešava svugde u svetu. Moja ćerka ima 15 godina. Iako se ja bavim korekcijama estetskim, anti-agingom i radim, nikada mi nije pomenula da bi nešto promenila na sebi. Apsolutno nikada. Čak je sad stavila i protezu, pa je smeta što su joj usne punije, jer proteza gura. Znači, apsolutno dete ne razmišlja u tom pravcu. Mislim da je velika odgovornost i na roditeljima da se izbore sa naletom tog promocije promene i bitnoće fizičkog izgleda. Vi ako ne uđete u jednu prostoriju kao ličnost, nego kao telo sa lepom haljinom, vi niste ni ušli. Vas niko neće primetiti. Sjećam se da kad sam živjela u Moskvi, to je bilo davno, bile su svugde bilbordi s reklamom za jedan fakultet privatni, gde je pisalo ako hoćete dobro da se udate, morate da završite dobar fakultet. I zaista kad pogledate, jeste tako. Vi ako imate dobar posao, dobro obrazovanje i dobar posao, vi ćete sretnete poželjnog mladog čoveka. Vi nećete sretiti milionera u kafiću, niti u klubu, niti na splavu. Ja, srećite ga na potpuno različitim mestima. Vi ćete sresti na splavu prevaranta koji ima sve skupo na sebi, a u stvari nema ništa u džepu. To je potpuno regularna stvar u Srbiji. Da vozim auto od 100.000 evra, a živim u iznajmljenom podrumu. Verovatno te mlade devojke nisu svesne toga. Ali zaista te neke ljude koji su vam san, nećete sresti tamo gde mislite, niti ćete privući dekolteom, malim nosom ili punim usnama, jer se svi oni kreću u vrlo sličnom društvu i nikome ne imponuju da imaju neko ko je plastičan pored sebe. Možda u Srbiji, ali svi ti ljudi putuju po svetu, vi tako ne možete ni u jednom elitnom društvu u svetu da se pojavite ni preterano našminkani, niti znati sami. A onda recimo svugde u svetu kada odete u neki lep restoran, nešto skuplji, tamo sede žene koje su mnogo prirodne i mnogo su uložile u svoj prirodni izgled. A ako odete u neki klub, vi ćete tamo da sretnete plastik fantastik i svugde u svetu se razlikuje skupo od jeftinog lica, odnosno lice koje izgleda kao da ništa nije rađeno od lica gde se sve vidi. Ne znam, ali meni je jako teško da pričam o estetici u Srbiji zato što su neki trendovi koji su bili pre 15 godina u svetu tek sad došli kod nas. Ne vidim da će nešto brzo da prođe. To je takva jedna eksplozija. Svi rade sve, neobavezno i lekari, radi se svuda. Ali liče doktorka žene jedne na druge. Sve su vrlo sličan oblik usana, sličan oblik noseva, jagodica, nekako zaista počinju da liče jedne na druge. To je taj trend koji sada se popularizuje i čak i u šminkanju. Ne neguje se individualnost. To je problem. To je opšti društveni problem. Neguje se krdo. Da svi ličimo jedne na druge.
to je, mislim, lakše. A individualnost, razmišljanje i biti ličnost, to je nešto što zahteva rad. A mi kao ljudi smo skloni entropiji. Mm-hmm. Ne samo mi kao ljudi, cela priroda je sklona entropiji, a vama treba određena snaga i sila i utrošak energije da bi zaustavili entropiju. Lakše je pustiti nego je zaustaviti. To što nekako u Beogradu čini mi se da je uvek bila ta, kako bih rekla, taj trend, svi smo nosili iste starke, svi smo nosili 500 kece i sad svi imamo ista lica. Tako, možda se tako ljudi lakše uklapaju u društvo. Ne znam, to možda može neki psihijatar da govori da, na tu možda. Temu. Ali ove, ja nisam, moja majka, pokojna majka bi govorila, jao, dete ti uvek mimo sveta. Sve, sve, ali ti moraš drugačije. Meni je to uvek bila, nikad nisam htjela da se uklopim u sredinu u kojoj živim i nikad nisam htjela da se prilagodim i uvek sam htjela da budem ja i niko drugi. Tako bi trebali, da treba da naši roditelji koji ovo slušaju da puste malo starijoj deci da slušaju šta vi pričate i da im nekako... Pa i to, ali ja mislim da je najpametnije slušati svoju decu. Prosto, ja nekad kad dođem kući posle mnogo, mnogo pacijenata i mnogo, mnogo priča, stvarno mi nije do priče i stvarno bih samo sela u mračnu sobu i prosto svarila svu tu energiju koja se obrušila na mene taj dan. A stisnem zube i kažem, Nevenka, kad si mogla da budeš nasmejana, ljubazna i fina prema svim onim ženama i svim onim pacijentima, ajmo sad prema svoje dvoje dece. I onda stisnem zube i slušam i pričam. Nekad kad mi se učuti, imam jednu foru. Kad mi se učute pa mi nešto ne pričaju, ja ih stavim u kola. Kažem, idemo operemo auto. Jedno po jedno dete, moram da ih razdvojim. Da bi mi pričali intimne stvari. I onda tako, vozikamo se i onda se malo nemoj kud, moraju da se raspričaju. Tako da mislim da treba slušati, osluškivati svoju decu. Kad razvijete taj mehanizam da pričate sa svojom decom, oni će zaista vas smatrati za prijatelja, a ne za nekoga ko će možda da viče na njih ako su nešto pogrešno. Ili deca misle su nešto pogrešno uradili, nisu, nije ništa pogrešno. I neće da vam kažu. Mora da se sluša, se pustite. To je, sami se oni vas pitaju. I deca naravno i oponašaju i gledaju. Ako ste vi vredni, bit će i oni vredni. Ako vi sedite ispred televizora, pijete pivo i gledate fudbal. Dobro što rekli za zatvaranje u auto. Sad je to dobro. Sednemo u kola, nemaju gde. Ovako šmugne u sobu, ma pusti me, imam nešto i ode napolje. Moji pogotovo kod tinejdžeri, oni malo i ja onda, hajde praviš mami društvo u prodavnici, idemo u nabavku, hajde mami praviš društvo, peremo auto. I onda im izvlačim svašta nešto. Šta ću? Pa moram da se snađem. Kako neko i sve majke. I sad ovo kad sam rekao da vas pustimo i nekoj mlađoj deci, pogotovo mladim devikama da slušaju kako pričati. Isto tako mislim da, sad, kako smo pričali sad i ta zaštita od sunca i sve, nekako moramo toj deci mi da kažemo koji su rizici izlaganja suncu. Da oni, mislim da negde ta edukacija same dece najvažnija, a ne samo da ih mažemo. Dođi da te namažem, nego da dok mažemo, objašnjavamo zašto mažemo. Jel da, doktorka, da bi to u stvari trebalo tako raditi, a ne samo onako objekat dođi nego... Pa znate šta, kad su deca mala i vi ih stalno mažete i mackate, kao što sam ja moju decu, oni nekako to usvoje kao normalan obrazac ponašanja. Ako krenete da mažete decu od njihove 7-8 godine, onda ne znam koga će da usvoje taj obrazac. Ali ako ih mackate non stop i šlapate, naviknu se oni. To je prosto kao da ih naučite da jedu viljuškom i nožem. Mislim, to uđe u njihovu rutinu i u njihovu svest sa objašnjenjem ili bez. Ali svesni su da moraju i da trebaju. Čak ove mlađe generacije su više nego svesne. Pogledajte kad uđete u jedan Lili, pa to je preko cele godine ogroman izbor krema i, sa zaštitnim faktorom. A doktorka, bebe i sunce? Jo, ne. Ne. Mm-hmm. Ne. Znam da me neće voleti. Znam i ja sam bila trudna i ja sam se porodila i ja sam imala bebu.
ali ta, i znam, razumem želju da konačno odete na odmor sa svojom bebom, ali beba nema šta da traži na moru. Mm-hmm. Pravilo u dermatologiji je do 6. godine života. Mm-hmm. Pardon, do 3. Mm-hmm. Eto, možda sam vas sad dobro dovala. Do 3. godine života. Do 6. godine života se formira koža kao organ u potpunosti. Mm-hmm. Zaista nema šta da traži na moru, jer nije razvijen mehanizam termoregulacije. Deca nam se pregreju. Mhm. Deca mogu da dožive temperaturni šok, vi krenete na more kolima sa upaljenom klimom, izađete na toplo, to je užasna stvar za dečji organizam. Čak je bilo i smrtnih slučajeva. Nemaju termoregulaciju, lako dehidriraju na suncu, lako dobiju sunčanicu, lako dobiju dijareju na moru, mm-hmm. raznorazna trovanja koje su sve životno ugrožavajuća stanja za male bebe. Male bebe mogu da umru od dehidratacije, od loše termoregulacije. Ne mogu da pocrne. Mm-hmm. Samo sunce i sam odlazak na more je strašan imunosupresor. Zato što je ceo imunosistem nastrojen da zaštiti kožu, jer ona je pod najvećom opasnosti. Vi ste na suncu. Koža se štiti. Štiti svoje ćelije, štiti svoj genetski materijal i onda ostavlja sve druge organe bez zaštite. Mm-hmm. Zato vi kad odete na more, odjednom herpes na jednoj usni, herpes na drugoj usni. Odjednom se reaktiviraju stare upale bešika. Odjednom krenu opet upale jajnika. Nije baš dobro biti na moru zbog imunog sistema, zato što je to ozbiljan udarac za imunni sistem, tako da ta priča idem zbog zdravlja, to ne stoji. Mm-hmm. Apsolutno. To... Ali kad smo ovako malo i po gradu, sad pričamo o moru, ali znam koliko pričate i kada idem ujutru na posao, vi iz kuće ne izlazite bez bez zaštite. Sunce ne viđa. Pa sa bebom idemo u šetnju, sebi mažemo da, sve. Pa ne bih preporučila pre 6. meseci života da se nanosi neki krem, i to dobro kad odete u Lili da pročitate tamo za koji, obično za godinu dana, a ta mala deca da se zaštite garderobicom, malim pamučnim tankom garderobom, kišobrančićima, suncobrančićima na kolicima. Znači, ta fizička sredstva zaštite za tako malu decu su dobre. Problem je kad ste na moru, vi imate refleksiju od peska, od vode, i onda ne može samo suncobran da vas zaštiti. A u gradu već takvi faktori zaštite imaju određenu. Ne zaboravite da namažete kad krenete u park, kad krenete u šetnu, kad krenete na Avalu za vikend ili ne znam, na Frušku goru ili u Košutnjak, bez obzira. Čak i kad je oblačno, namažite dete, jer ćete zaista imati mnogo manje problema. A doktorka, znate da kada kažu za decu, uglavnom imamo mineralni faktor, mm-hmm. ovde hemijski faktor, za decu uvek biramo mineralni. Tako je, fizičke faktore zaštite. Tako je, da li mi odrasli možemo da koristimo tu absolutno. Zaštitu? To jeste adekvatna zaštita? Apsolutno. Jedini problem sa mineralnom zaštitom što se teško razmazuje. Mm-hmm. I onda budete beli. I onda je to kozmetski neprihvatljivo kod odraslih ljudi. Mm-hmm. Onda su farmaceuti smislili hemijske faktore zaštite, pa onda usitnjuju te molekule da bi se lepo razmazalo, a ostala zaštita, visoka zaštita, visok faktor zaštite. A ima li razlike da li je ta mineralna zaštita bezbednija od ove hemijske vrste zaštite ili ne? Pa nije ni jedan SPF krem nebezbedan. Mm-hmm. Oni su svi alergijski testirani na dečju koži, odnosno za decu, za odrasle, pod raznoraznim uslovima. Mnogo je nebezbednije sunčati se bez SPF-a. Ja ne razumem, znate, svu tu hajku na raznorazne farmaceutske sastojke u kremama, losionima, kako ko kaže, paraben, svi stoje mirno. Uopšte nije naučno dokazano da su parabeni štetni. Postoji jedan časopis na koji sam ja pretplaćena i koji strani je, koji zapravo
analizira sve te prirodne produkte i koji mi je užasno interesantan, tako da recimo mnogo, ta kantarionovo ulje ljudi koriste na moru, a sam kantarion je recimo fotosenzibilizator. Vi ćete da izgorite na suncu da, ako koristite da. Kantarion. Ali to pijete je doktorka, kantarion. Tek poslednjih par godina govore da nikako kantarionovo ulje na sunce, a sve generacije smo pa odnosili, ja a sad kažu posle sunčanja. Imam 20 godina. Eto. A recimo kantarion i valerijana se piju za kao smirenje, jel, peros proizvodi. I kantarion i valerijana izazivaju tešku fizičku i psihičku zavisnost. A ljudi se plaše, recimo, ja neću pijem bensedi, neću pijem ksanax, to je droga. A ne izazivaju fizičku zavisnost, ni jedan ni drugi. A kantarion i valerijana, da. Imate čajeve za mršavljanje. Pa bila je pre 15 godina poplava nekih kineskih čajeva za mršavljanje za koje je ustanovljeno da izazivaju karcinom bubrega. Pa su rađeni u celoj Evropi screening tih ljudi koji su... I na mnogo njih je utvrđeno. Tako da nije sve što je prirodno dobro. Treba biti oprezan sa tim pojmovima prirodno, organsko i ne treba. Farmaceuti su zaista u jednom strašno teškom položaju jer postoji sad sve više i više tih sastojaka u kremama i kozmetici koji dospevaju na nekakve crne liste, na nekakvim društvenim mrežama se loše priča, a zapravo ne znam čime ćemo se mi uskoro mazati, jel? Osim možda svinjskom mašću. Jer prosto... Vratit ćemo se, doktorka, da ono... Ako zabranimo, ako, mislim, ne znam više kako se oni snalaze, zapravo što je to loše? Zato što će samo velike kompanije moći sebi da priušte nova ispitivanja i nove emulgatore i nove mirise i novo sve, male će da umiru, iako su recimo dobre. Ima stvari koje naravno treba izbaciti, ali dosta njih su besmisleno. Čak sam nedavno zamolila jednu divnu koleginicu koja je farmaceut, Jelenica. Privredna komora Srbije recimo izdala listu supstanci koje ne sme da se nađu u kozmetičkim proizvodima i to se vrlo poštuje. I svi proizvodi koji sadrže neku od njih su povučeni. I iz Lilija i svih ostalih radnji i svi su onako vrlo, vrlo smislena lista, vrlo smislen, praktičan ovaj, priručnik, bar za mene. Jo? Da, to su mi opet dosta važne informacije od vas da dobijemo i da bezbedni znamo. Ste, bezbedni tako, ste. Bezbedni ste, da. I moram kako privodimo, doktorka, ovaj naš razgovor kraju da ne mogu da propustim priliku da vas ne pitam za akne, jer znam koliko ljudi hvali ono što vi uspete da uradite sa kožom koja je prosto napadnuta aknama. Možda neki savet za roditelje koji imaju dece, koji imaju decu koje muče akne. Da li rešava ono sapun i topla voda, pranje ili ipak mora neki intenzivniji tretman? Pa zavisi, i to je sve jako, postoji niz različitih oblika akni zaista. Ono što je najveća zabluda jeste da su akne normalna pojava. To što većina tinejdžera ima akne ne znači da je to normalno. To je oboljenje koje se leči. Po mogućnosti, znate šta, nemaju svi ni mogućnost da odu kod dermatologa, niti ima nas dermatologa, mislim da na celu Srbiju možda ima 400-450, nije to sad neki impozantan broj. Nadam se da će uskoro biti mnogo više, pošto na specijalizaciji ima zaista mnogo lekara. Ali... šta može? Može sapun obavezno i voda obavezno i što znači, jednostavnije i što je jednostavnije, znači koristiti, ne krenuti odmah sa tim nekim losionima super jakim, pogotovo ako je dete mlađe od 12-13 godina sa antibiotskim losionima, sa salicilnom kiselinom, nego gledati, poštediti tu kožu. Akne su sve mlađe. Ja sam imala pacijente od 11 godina koji su imali cistične akne kao da su, kao da imaju 18. Ali u svakom slučaju bilo koja sumnja da to nešto nije ili da to jako loše izgleda, onda mora zaista kod dermatologa. Dermatolog će odrediti koja terapija i kakva. Vrlo često je to peros izotretinoinima koji je po meni jedini lek za akne. Sve ostalo je može, a ne mora da pomogne.
i da se eto prosto obrate nekome ko ima iskustva, mada svi dermatolozi imaju iskustva u lečenju akne i da ima strpljenja. I ono što je potrebno zaista u lečenju akne jeste strpljenje. Najčešće nam treba 2 do 3 meseca da bi dobili prve pozitivne rezultate koju god terapiju da primenimo. I onda ja često pričam o tome kako svaki susret sa aknama počinje tako što mi oni plaču, a uvek se završi cvećem i osmesima. Ne, ali divno. Posle 6 meseci. Znači upornost je tu. Ali posle 6 meseci. Mm-hmm. Često će mladi ljudi da kažu, ma ja sam to koristio, pa sam sve koristio. A kad pitam, a koliko dugo ste koristili, svaki proizvod mesec dana. Pa ne može. Mora da se bude uporniji i konstantniji i onako nekako da se posvetite tome, ali svakako da ne prepuštaju slučaju. I ono što bih htela stvarno da iskoristim priliku jeste da prekinu da zabranjuju tim devojkama da se šminkaju. Mm-hmm. Meni je jako žao kad devojke mesecima sa tim crvenim flekama i ubuljicama idu jer im je neko rekao ne smiješ da se šminkaš, to ti od šminke. To nikad nije od šminke, osim ako baš devojka nije toliko neuredna da je taj sunđer kojim nanosi make-up ili četka da se ne pere nikada, to mora da se pere bar na nedeljnom nivou ako imaju akne. Mm-hmm. Jer ta mogućnost da vi kao mlada devojka pokrijete vaše crvenilo i da vam smanji taj psihički stres i ožiljke koji će kasnije nastati na vašoj duši, to treba da se iskoristi. Jedino što treba da obrate pažnju jeste da se skine kako treba. Uzmite mleko za čišćenje šminke, skinite, umite, micelarna voda, losion, očistite dovoljno, umite se ponovo. Znači, to je bitno. A sad baš da idu tako kao kažnjene. Dovoljno smo kažnjene što imamo te crvene fleke, još sad ne smijem da se šminke. Ja stalno koristim priliku da to naglasim, jer u 21. veku, koju god prodavnicu dodajte, imate onoliki izbor tečnih pudera, pudera u prahu, u stiku, ovakvih, onakvih, za masnu kožu, za problematičnu, za suvu, za staru, pa više ne znam šta nisu smislili. Tako da izbora ima, srećni smo što živimo na današnji dan. Tako je. I imamo izbor. Tako i onda je. samo napred i samo polako, ali strpljenja, da, ne može preko noći. Možete da imate novca koliko hoćete, preko noći ne može. Doktorka, moram da pitam nešto što mene zanima i znam da sigurno zanima mnoge žene koje ovo gledaju. Kako vaš dan započinje što se tiče nege lica i kako se završava? Jednostavno. I to je jednostavno. Opet krajnje jednostavno. Ja, Bože, sad ću ja da kažem, da. Ja volim da se umivam bebi sa puno merima Kruševac. I evo, ja imam sad 50, u 50. godini sam i Boga mi otko znam za sebe i hvala Bogu da postoji taj sapun. I sad mi ne odgovara, mnogo isuši, ali ja prosto ne mogu da se ujutru ide umivanje njega, sapunom. Ja. Uvek serum s vitaminom C. I onda stavljam jednu divnu kremu koja je praktično za kožu u perimenopauzi. Jer takva koža je mnogo osetljiva, suva, a opet hoće da iskoči neka bubuljica i treba vam dodatna hidratacija, ali da nije teška. Krem za oko očiju da bi smanjila te sitne bore, odnosno kad se stavi šminka onda se baš vide. Meni one ne smetaju, kako bih vam rekla. Meni je samo bitno da moje lice deluje sveže. Da li ja imam tu i tamo neku boru, ja to učim i moje pacijente, to uopšte nije bitno. Znači, ljudi gledaju vaše cele lice, ne gledaju da li sad baš tu imate nešto. Ne treba se previše zanimati za to. Šminka, obavezno, evo, moramo da budemo sređeni, subota, nedelja, prodavnica, pijac, sve mora da bude šminka. Jer srećem mnogo ljudi koje poznajem. Moja čerka kad je bila mala, pa kad tako izađem u neki tržni centar, pa onda sretnem jednog pacijenta, drugog, trećeg, ona bi rekla, jo, mama, koliko ti imaš drugarica. A onda uveče obavezno skidanje mlekom za skidanje šminke i to baš iz Lilija, oni imaju onu neku kozmetiku, nikako zapamtim kako se zove, za osetljivu kožu, mleko za skidanje šminke klizi po površini skidajući
to, umivanje opet sapunom, onda dodatno micelarni rastvor koga uvek isperem. Sada htjela kažem, doktorka, da li ispiramo micelarni rastvor ili ja ne uvek ispiramo? Preporučujem. Pa lepljivo bude, ali da, doktor? Pa micelarni rastvor, sad će farmaceuti da se uvrede, je ništa drugo do sredstvo za pranje u puno vode. Mislim, vulgarizovano, baš banalizovano, ali šta da radim. Sad zamislite, vi sad uzmete, ne znam, gel za pranje, stavite u vodu i onda to pretvorite u micelin i to ostavite. Iritiralo bi. Uvek isprati, bez obzira što piše, bez ispiranja. I onda stavljam serum, zimi retinol, naizmenično sa voćnim kiselinama, to koristim decenijama, jako dugo, ili ništa. Pustim kožu da mi odmori malo. Da, ako mi je malo više iziritirano ujutru, volim da stavim neki serum za smirenje kože, neki defensiv, ali realno nisam vam ja neki reper. Ne izgledam ja ovako zbog krema i seruma u 50. godini. Meni kad zasmetaju bore, ja sebi uradim botulinski toksin. Ako mi zasmeta tonus, ja sebi uradim hijaluron. Ako imam fleke, ja sebi uradim laser. Ako mi treba dodatna svežina, ja sebi uradim skin booster ili mezoterapiju. Tako da vam nisam ja sad, to sve što ja radim, sad ćete i vi da uradite i vama će koža bude vau. Ne može. Može da bude lepa. Pomalo, da. Može da bude lepa i negovana, ali za neki ozbiljnije korekcije ipak mora malo da se bocka. Moj posao u smislu positive aginga jako je bitan za kvalitet života. Zašto? Zato što se taj životni vek mnogo produžio. Vi ste sad ranije, recimo, ne znam, bili mladi do 30. a stari, ne znam, narednih 20-30 godina. A vi ste sad mladi do 30. a stari ste 50 godina. Moj posao jeste da obezbedim kvalitet života. Vaše bolji osjećaj, da kad se pogledate u ogledalo, da se sviđate sebe, onda imate više samopouzdanja, onda imate više uspeha. Nažalost, ljudi procenjuju jedne druge na osnovu izgleda. Da li neko izgleda, koliko puta ste pomislili, ovaj mora da je mnogo glup, vidi kako izgleda, jel? A ovaj mora da je mnogo pametan, vidi kako izgleda. Ovaj mora da je mnogo uspešan, ovaj mora da je, ne znam, mnogo zanimljiv, ovaj mora da je mnogo pristupačan, ovaj je vrlo socijalno aktivan, ovaj je socijalno anksiozan. Vi procenjujete sve to, a moj posao jeste da promenim vaše negativne emotivne atribute i vaše socijalne poruke u pozitivne. Odnosno, no, ono što vi jeste, to nije nikakva prevara, to je samo pokazujemo svetu kakvi ste vi u stvari. Realno mislim da niko ko nije lep iznutra ne može da bude lep spolje. Može da uradi milion plastičnih operacija, taj izraz lica, taj govor nekako ih uvek otkrije. Da. Ne može prosto neke ličnosti ljuštura ne može da zadrži. Da, baš mi je drago da ste, eto, sasvim slučajno iskoristili da ovako završimo ovaj naš razgovor baš sa tom temom o kojoj ste sada pričali. I moram da vas pitam ono što pitam svakog svog sagovornika na kraju, da li ima neko ime i prezime koje biste mogli da mi ovde kažete, da ga pozovem da dođemo da ovde pričamo zajedno opet o nekoj možda interesantnoj temi za roditelj? Ima mnogo. Ja recimo jako volim da pričam sa profesorkom, doktorom, psihijatrom Nevenom Čalovski, koja je takva jedna dama, prelepa, sa tako jednim lepim razmišljanjem. Volim da pričam s mojom kumom Vesnom, kad su moja Vekovića, ona je pedijatar, subspecijalista, pulmolog. Ona mi je speed dial za sve alergije, za sve infekcije, za sve u vezi respiratornih organa, ne samo za moju decu, nego i za odrasle ljude. Sve zna o tome, ima fantastične neke informacije i puno piše naučnih radova o tome. Volim često da pričam i poštujem mišljenje moje prijateljice, profesorke, doktorke Svetlane Vrzić-Petronijević, koja je akušer pre svega. Radi mnogo sa trudnicama, sa porodiljama i svu drugu patologiju, kao njen suprug Miloš Petronijević.
Oni bi možda bili interesantni za kako sve trudnice i recimo moja drugarica Ceca Petronijević, ona je jedan, ako ne i najbolji ekspert za taj, kako se to zove, ekspertski ultrazvuk, mm-hmm. i drži edukacije iz te mm-hmm. oblasti. Šta ona vidi na ultrazvuku kod tih malenih bića? Meni je to u domenu naučne fantastike, ali eto, žena ima talenat i znanje i dosta je angažovana i u udruženjima koji imaju decu sa nekim urođenim manama i dosta mi je pomogla u životu da razumem jedno dete u mojoj porodici koje ima dosta problema. Tako da možda su, mi sad bi ja mogla da ujutru Sara da nabara, znate vi koliko ja interesantnih ljudi znam, ne samo, to je privilegija mog posla. Tako je. Da znam mnogo interesantnih i divnih ljudi i dama i ja zaista imam sreću da radim. Ne biste verovali ko živi sve u ovoj Srbiji. Koliko divnih i pametnih ljudi, bar po mojim kriterijama. Ne, sigurno, sigurno, slažem se sa vama. A vi imate sreću da se to sa njima susrećete, a ja sam danas imala sreću da vi budete ovde sa mnom i mnogo vam hvala što ste našli vreme da dođete ovde kod mene i što ste na moju prvu poruku odgovorili. Da, Saro, naravno, samo kažite kada se dogovorimo, ja sam se baš obradovala. Pa dobro, vi ste jedna od mojih omiljenih ličnosti sa društvenih mreža jer širite uvijek tu ljubav i tu ta porodica. To, sve što je meni bitno, ja to prepoznajem u vašim postavima i onako nekako me to uvijek ugre. To kad vidim, kažem, ovo je dobra mlada žena, ovo je ljubav, ovo je sreća, ovo je porodica, ovo je razumevanje. I hvala vama puno na pozivu. Iako smo se dogovorili da ovo neće dugo da traje, ja sam se naravno raspričala, sve zahvaljujući toj vašoj suptilnoj veštini da izvučete iz sagovornika svašta nešto, tako da mnogo vam hvala, baš sam uživala. Nadam se da smo rekli bar nešto korisno vašim slušalcima. Doktorka, ne bar, rekli ste toliko toga, ja sam baš sretna što smo uspeli da kažemo nešto o roditeljstvu. Znam da ovde smo nekako rekli Nevenka Dokmanović, dermatolog. Nek ne uzimaju za ozbiljno, to je sve laički pristup. Ima mnogo pametnijih i stručnijih ljudi od mene. Meni je ovo zazvučalo super, tako da mislim da ću baš da iskoristim te neke delove za roditeljstvo, za neke vaše najave. Baš mi je pogotovo onaj moment iz tople kuće u hladno, iz hladno, u hladno. To mi je tako ostalo u glavi, mislim da ću uvek pamtiti. Zvuči logično. I onda ću da kažem ono što bi rekla doktorka Nevenka, pa ću onda da citiram. Hvala vam još jednom. Divni ste bili. Šta drugo da vam kažem? Hvala, Sara. Dragi ljudi, hvala vama na pažnji. Nadam se da ste uživali. Meni je sa doktorkom Nevenkom bilo kao da me neko opustio da sad mogu da spavam, a ne mogu da spavam. Moram da trčem kod bebe i kod starijeg sina i malo prepitam doktorku. Doktorka, jeste umorni? Ona kaže, kao pas. Ja kažem, pa to smo mi žene, ali sve možemo. Puno vas pozdravljam i vidimo se u sledećem podcastu.